A ja onako kad razmišljam o sebi, ima čuvena drama Šest lica traži pisca. Pa ja sam pisac sa šest lica. Onako malo obraćam situaciju. Bila sam gimnazijelka i na to sam jako, jako ponosna i gimnazija je moj drugi dom. Sada sam profesorka tamo i istu čaroliju osjećam kao kada sam bila đak. Veliki sam protivnik bilo kakvih floskula tipa da su đaci sve loši, da su generacije sve gore. Mislim da svaka ima neki svoj pečat, kao što je moja imala pečat. I ja najviše na svetu volim svoju generaciju, sa njom proslavljam rođendane, non stop se nalazim. I imali smo, bili smo vrlo specifični i isti procenat je bio dobrih, osrednjih i loših đaka i u mojoj generaciji koju ja sada srećem kao profesorka. E sad, zavisi kakvi smo mi ljudi, kakvi smo tipovi i koliko smo spremni da budemo turistički vodiči kroz gradivo koje predajemo. I koliko smo čemu spremni da se dajemo, naravno kod njih je odjek veći i manji, a ja se trudim da bude što veći. Dakle, ta gimnazija je nekako moja zaokružena priča i tamo se osjećam zaista svoj na svome. To je isto bilo kada sam bila đak, kao i sada kada sam profesorka. Još jednu stvar koja je meni vrlo upečatljiva, mnogo volim da uđem u Zmajevu, koja sada izgleda zaista osobeno, drugačije, šareno i divno, jer 8 godina sam tamo provela i to je nekako prvo moje radno mesto je bilo u Zmajevoj školi i kada god čujem da je neko Zmajevac, nekako se osjećam kao deo tima. I ja inače volim da igram u timu i volim da ne da budem kapiten. U tom smislu mislim da je jako važno da naučimo da budemo timski radnici, tu učim i đake. Naravno, lideri se vremenom sami izdvoje. Studiranje, Filološki fakultet. Opet, očigledno je kod mene početak i kraj zaokružena priča. Znači, Filološki fakultet večno. Kao studentkinja, pa posle usavršavanja razna, sada kao završen doktorat je. Radila sam jedan divan naučno-istraživački rad, kažu stručnjaci pionerski naučni rad o Milki Žicinoj. Ja bih jako voljela da napravimo posebnu emisiju o Milki Žicinoj, koja je jako zanimljiva književnica sa sjajnom biografijom, prva feminiskinja, borkinja, komunistkinja koja je na kraju stradala jer revolucije jedu svoju decu, pa je ona i stradala od istog režima i završila u IB logoru, te izbrisana gumicom kao da nije postojala, a bila je 34. najprevođeniji naš pisac, onomad. E sad, ta njena Golgota posle logorska manifestovala se tako što je 84. godine preminula i tek posthumno su izašla dva njena velika romana, Sama, jedan roman, i Sve, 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 koji govori o logorskoj Golgoti i ona je u stvari prva naša književnica koja je o tome progovorila. Bilo je književnika koji su vrlo oštro govorili, kao Dragoslav Mihajlović i imamo, možemo da nabrajamo do sutra, ali ona je prva književnica koja to govori i koja iznosi taj bol, ali opet i tu priča kao komunistkinja, ona kaže, nije to do režima, to je do čoveka. Vrlo zanimljiva filozofija i stav i umrla je sa tom nekom životnom nadom i životnom radošću. Iz tog njenog dela možemo svašta doučiti i naučiti. E sada, kao pisac, ovo mi je šesta knjiga koju sam objavila, zove se Princeza sa tavana. Vrlo su raznorodna moja interesovanja. Dakle, ja sam započela sa jednom autobiografskom pričom. Obično ljudi to na kraju daju neki pečat i filmski stvaraoci, književni stvaraoci obično završavaju sa svojom autobiografijom. Ne znam zašto ili možda i znam, ali još nisam do kraja doučila zašto sam ja počela autobiografski. Dakle, moj prvi roman se zove Zapričavanje, zavaravanje, zavirivanje. I taj roman, sada kada razmišljam, nekako je prerano izdat. On je svojevremeno 2012. godine, mislim prvo izdanje, sada već mnoga su tu za redom, posle došla, ali taj roman govori o ratu u Bosni, o jednoj ženi koja ima elektrin kompleks i u stalnoj je težnji otkrivanju nedostatka očevog prisustva.
E sad ja ću da se vratim, nekoliko puta sam to već rekla, Daniel Okiš kaže, ja nikada ne bih bio pisac da sam odrastao sa oba roditelja. Ja mislim da ću ja tu rečenicu da prisvojim, neka mi Kiš oprosti, ali sam se vrlo pronašla jer mislim da kada se vi nekako formirate uz jednog roditelja, onda to ima prednosti i pregršt mana. Nekada budu mane mnogo vidljivije, kasnije malo doznati koje su bile prednosti, ali svakako budete osobeniji, samostalniji i nekako život, čini mi se, malo razumnije shvatate od onih koji su bili u šuškaniji. Moj drugi roman je bio Kroz prstohvat Cimeta i to je Evrobukovo izdanje. Evrobuk je bio svojevremeno jako, jako dobra izdavačka kuća i zahvaljujući toj priči, srž, kičma romana je Kraljica Natalija Obrenović i to je bio jedan, istoričari su bar tako rekli, najuzbiljniji roman koji je do tada o njoj objavljen. I na osnovu tog romana igrana je predstava u Nemačkoj, u Wiesbadenu. Dugo se igrala i Nemci su jako voljeli tu nekako emotivnu priču Kraljice Natalije, koja je bila rusko-moldavskog porijekla, koja je bila naša kraljica sa 16 godina to postaje, a onda završava u Parizu, Julardiju je i sahranjuju i znamo što je Natalina Ramonda, dosta je ona nas zadužila. Nažalost, recimo, interesantna je priča da me taj nemački režiser je pitao, ajde daj mi neki dokumentarni film ili nešto što su u Srbiji ostavili, pa kao ja da imam neki obrazac. Mi ništa o njoj nismo snimili. I to je veliki, veliki, ne znam, ja doživljavam kao naš greh i nadam se da će se tu stvari ispraviti. Treći roman se zove Minijature i za njega sam prošle godine dobila veliku nagradu u Hrvatskoj, mnogo sam ponosna na to, jer je opet istorijska pozadina. Radi se o jednoj savremenoj spisateljici koja doznaje da u njenoj porodičnoj baštini je sakrivena jedna kasno srednjovekovna rukopisna knjiga sa obiljem prelepih minijatura, a srpske rukopisne knjige su poznate po divnim minijaturama gde igraju boje, floralni motivi, mase biblijskih pouka i ona proučava tu staru srednjovekovnu knjigu i dolazi do sebe. U stvari dolazi od svog porekla do ovog danas što živi, svoje porodice, nekako sebe identitetski posloži i ta priča opet ima i istorijsku pozadinu i ovo danas što mi živimo i ja jako volim da pravim te neke mostove od prošlosti ka sadašnjosti jer mislim bez doznavanja šta smo bili ne možemo da živimo ovo što jesmo. Dečija knjiga Sofijine mudrolije s Markom Kraljevićem, ona je svima bila veoma zanimljiva, zato što ne samo što govori o porodici Mrnjavčević, već govori i o Marku Kraljeviću kao istorijskom liku, ne samo epskom. Ima puno kvizova, puno su mi mame, na primjer, pisale koliko su oni imali porodičnih skupova, kumovskih, pa čak i rođendana, gde su te kvizove puštali i koliko je to bilo u stvari deci zanimljivo. Mislim da je do nas kako mi pristupamo određenoj građi i mislim da bi naša omladina mnogo, mnogo više bila zainteresovana za neke stvari, otkrivala sama i samo mi nekako rudu da iznesemo, pa će oni kasnije da je bruse, sređuju i dalje istražuju i možda bismo bili malo i stabilnije kao nacija kada bismo to nekako sklopili kao priču. Poezija moja, knjigu koju sam objavila, zove se Juče sam imala susret sa sobom, pa pošto kažem da već tih šest svojih lica na raznim stranama se u raznim pozama sa sobom susrećem, te bi mogla vajarski da onako čitav muzej od tih poza napravim, jeste jedna zbirka koju opet citirat ću neke koji su kritički se odnosili prema tome, gde se povezuje naša mitologija, govorimo o slovenskoj mitologiji, ono žensko sa narodnom tradicijom, opet sa postulatom šta to moderna žena hoće, želi, može, jer vrlo je teško biti danas ta moderna žena, a ako doučimo sve i ako nekako proniknemo u ono šta smo,
možda iscrtamo taj lik moderne žene malo uspešnije, bar sa manje patnje. Mislim da mi mnogo smo rastrzane i mnogo više patimo nego što bi bio red i što bi trebalo. To je, dakle, zbirka i evo sada pred nama je ova moja princeza sa tavana, koja je inače posvećena mojoj Eleni, koja ima godinu i tri meseca. Ona je jedna princezica sa tavana, a u stvari ovo je dečiji roman gde je glavna junakinja Lala, koja je vrlo usamljena i čija tetka Saša je profesorka istorije. I ona da bi je zabavila, da bi je razonodila, da bi je izvukla neki osmeh na licu, ona kreće da joj priča priče o velikim našim vladarkama. Te mi ovdje imamo 16 vladarki, s početkom još u Vojsavljevićima, Kosara je prva vladarka o kojoj se priča, a onda idemo, selimo se malo na dvor Nemanjića, pa o našim čuvenim ženama koje su posle se borile i za svoje sinove, nažalost nasleđivale neki presto zato što su im muževi ginuli u bitkama ili jednostavno stameno stajale držeći dvor i gajeći decu i tu decu kasnije po Evropi, diljem Evrope slale da bi taj naš duh živeo i nadalje. Onda posle dvora Nemanjića se u ovoj priči selimo na dvor Lazarevića, kneginja Milica, mi znamo kako ostaje. Njena deca su definitivno jedna od najškolovanijih momaka i devojaka toga vremena, prinčeva i princeza. I znamo od njene ćerke koja je bila sultanija, Olivere, preko despota Stefana Lazarevića koji je bio jedan od najviđenijih vitezova toga doba, priča se priča, ali interesantno je da već na dvoru Lazarevića Lala poziva svoje drugarice da im tetka kaže nešto o našim velikim vladarkama, da svaka devojčica bira svoju i ona se preoblači u nju glumeći i poistovećujući se sa njom. I posle Lazarevića selimo se na dvor Brankovića, na građenje Smedereva, nažalost nazvanu prokletu Jerinu, koja uopšte nije bila prokleta ako mi dobro istoriju proučimo, i njenu decu. I ovdje imamo, recimo, jednu divnu priču o posljednjoj vizantijskoj carici Jeleni Dragaš, koja je također naša i čiji sin Konstantin je posljednji vizantijski car. Interesantna je priča koju Lala i sa tetkom priča svojim drugarima, kako je veliki Konstantin, kada je vidio da su Osmanlije definitivno da pobeđuju, da je skinuo sva carska odličija i rekao je ja se sad borim kao čovek, onaj koji brani Vizantiju, i da kada je poginuo, nijedan Vizantijac koji je preživeo nije hteo da pokaže Osmanlijama ko je on. I završavamo priču princeza sa tavana sa dečakom Ivanom, koji glumi Ivana Groznog i priča o svojoj baki koja je također bila Nemanjićkog rata. Kako mi u stvari odaberemo koji nama predmet od prvog razreda osnovne škole najdraži? Pa poistovećujemo se. Mi volimo učiteljicu i ne volimo učiteljicu. Ukoliko volimo učiteljicu, mi volimo sve. Ukoliko imamo bilo kakvu negativnu emociju prema njoj, nama će to malo teže da ide. I to zaista mislim da zavisi od ličnosti. Isto je tako kad odemo u peti razred, mi ćemo jako da volimo biologiju, mada će ona da bude, na primjer, najteži predmet, ali ako to nastavnik nekako ume da se i zaigra i lepo da predstavi, to će deci sigurno biti omiljeni predmet. Biologiju sam uzela zaista kao primjer. Isto to se dešava i u gimnaziji. Znači, mislim da profesor, učitelj, nastavnik prvenstveno mora da bude ličnost. Prvenstveno mora da ima osmeh, mora da ima pozitivnu energiju. Mora da bude spreman na njihove argumente i rasprave sa njima. Meni su dražesne rasprave i još draže njihovi argumenti. I mi tu vežbamo retoriku. Mi se tu oštrimo da budemo ljudi koji će imati jednog dana stav. Ne mogu ja da se nametnem kao apsolutni autoritet. Ja to nisam radila ni na početku, a kamoli sada.
Jer ako se mi nekako postavimo kao apsolutni i neprikosnoveni autoriteti, u stvari kako mi tako sebe zamišljamo, mi automatski u razredu stvaramo totalitarni sistem. Čemu to vodi? Šta, onda svako ko želi nešto da kaže neće reći ništa, zato što će reći ima pusti, meni važno da dobijem, ne znam, 3, 4, 5, jel? Pa ću da idem niz dlaku i neće da se otkrije. I niti ću ja nešto kao prosvetni radnik dobiti, niti će to dete nešto dobiti od mene. Ja kad se s njima posvećam, to su nam najbolji časovi. Ili kad imam argument, kontrargument i pričamo. Čitanje jeste teško, ali opet moraju da se motivišu. Moraju da se motivišu da će da dobiju ili ocene ili dobre smajliće, pa ako skupe smajliće, onda će imati dobre ocene. Znači, oni se jako trude oko toga. Njima koliko god da nije stalo, njima je jako stalo do ocene. I oni, imate ti tu dečake koji uđu u pubertet 17-16 godina, kaj njega baš briga za ocenu. Ali kad čuje da ovo može, da ono može, on se trudi. Mi glumimo na časovima. I to budu najlepši časovi. Znači, ja nisam glumac. Pa niko ti ne traži da budeš glumac. Ali aj trudi se. Ajde improvizuj. Ajde našminkaj se. Juče sam imala dečaka koji je glumio ženski lik i kao da li da obuče suknju ili ne. Pa su navijeli. Obuci suknju. Stavi. Nemoj. On kaže, ali imam rumenilo. Je li to dovoljno? Dovoljno. Ajde, care, pričaj šta treba da pričaš. Dakle, igra. Jako je bitno da se oni osjećaju lepo na tom času. Da mogu da se izraze, da kažu, meni se ova knjiga ne sviđa. Ja kažem, nemam nikakav problem za najveći roman svih vremena da vi meni kažete da se ne sviđa vama. Daj mi argument. Nemoj, ne volim balet, neću da idem, a nisi nikad bio. To nemoj raditi. Znači, čitaj, gledaj, slušaj, vidi, razmisli. I onda kaži. I to je okej. Okay. Ja ću da ti kažem, ne mislim tako, zašto ti meni, pa sad da vidimo. Razmenjujemo mišljenje. E, ta razmena energije, emocije. Jako je bitno da ima prosvetni radnik emociju, da ima stav i da ja ne mogu da shvatim lično. Sad meni kao đak prepisuje i to sad ima, to se diže na 16 nivoa, pa ja to ne shvatam lično što je on prepisao. Ja kažem, vaše da prepišete, moje da vas shvatam. Igramo se, ko pobedi to, jesi dobio keca, zašto si dobio keca, a tad sam prepisivao. Okej, važi, kad si naučio i popravljaš. E, široki moramo da budemo sa obe strane. Ukoliko bilo kakve ulare stavimo, onda mi imitiramo neke sisteme u kojima ne volimo da živimo. E, ako napravimo kompromis, ako diplomatiju razvijemo do najviših mogućih nivoa, a u našim državama, govorimo o sistemima, mi živimo na istom mestu, ali se sistemi menjaju, najveći problem jeste diplomatija. Najveći problem jeste osmeh. Najveći problem jeste neudaranje rukom od sto i ako mi i satirično i idilično shvatimo ovaj posao koji je zaista i satiričan i idiličan, bez zadnjih misli o tome kakav je naš položaj, to je već drugo pitanje, jeli, onda smo, ja mislim da je ovo najlepši poziv na svetu. I ja stvarno moram da kažem za sve ove silne godine koje radim u gimnaziji, da nikada nisam doživjela da dođem roditelj i da mi se žali na bilo šta. Pritom, moji đaci imaju 1, 2, 3, 4, 5. Svaki đak. I jako volim da đak koji ima sve petice, ponekad dobije neku drugu ocenu jer je to zdravo. To nije sad da se njemu nešto kvari, nego da on stavi, nekako shvati da je život zdrav. Da mi ustanemo, pa očisti kolena i kreni dalje. E to ako sve sklopimo, onda nema pobune. Onda ima samo jednog kreativnog, čak nekad i haosa, koji se izrodi u vrhunske časove, vrhunsko razmišljanje i vrhunski osmeh posle 10, 15 i 20 godina da vas zagrle, poljube i pišu. To je bitno.